tvrdici ko bi mogo da preuzme odgovornosti i brigu o detetu. U zakonu decidirano ne piše tako i prijatelja. Je li veće gotak? Je sad prikazano. Ti neka zamišljaš? Jeste stvarno, evo gozdenu. Ja? Vidiš da... Nije bitno je koje... Kako je ona rističa? Ja ništa. Dobar. Vreme broj je suglasni. 5 minuta, 26 sekund. Gore, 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 gore. Ajde, Ivo. Da? Znači... Znate, nema što se da pomoći. Znate da vam sad zbog vas